Ćao, drugari. Ćao. Okej, okej, znači čuli ste me, dobro. Ja mislim da je vreme za priču. Da! Super. Imam jednu priču koju ja jako volim. I zato sam odlučio da vam ispričam danas. Znači, u ovoj torbi imam nešto što je jako interesantno. I možemo reći da su to neki specijalni izumi. Da li volite nešto što je baš onako specijalno? Da. A? Ok. Prvo ćemo početi od naj običnijeg izuma. Jel može od najobičniji izum? Jel to kao meni nešto smešno? Jel izum može da bude običan ili neobičan? Imam jednu super olovku. Koja ne može da radi? Ko kaže? Šta fali ovoj olovci? Vidiš, Saša kaže... Nema srce. Nema srce. Ali zar to nije najbolja stvar u vezi sa ovom olovkom? Nikad ne moraš da menjaš to srce. Imaš olovku i može da imaš celog života i super, jel da? Ili ne? Da. Ali biste voleli da imate takvu olovku i da. Celog života... Ej, čekaj malo. Čekaj malo. Znači imamo ovu olovku. Ko bi voleo da ima ovakvu olovku koja ne može da piše? Ja. Okej. Okay. Neću da ne piše. Nećeš da ne piše? Okej. Okay. Imamo neke drugare koji bi voleli da ima olovku, ali šta biste radili sa njom ako ne piše? Igrali bi. Pa da, ali onda to onda nije olovka, to je igračka, jel da? Da. Držali bi kao ukras, ali ako treba nešto da zapišemo, šta ćemo onda da radimo? Onda bi se morali da uzemo u drugu olovku. Pa je li to sad super olovka ili nije dobra olovka? Nije super. Pa nije super. Ajde ostavimo ovde sa strane i da vidimo koji imam drugi izum. Imam jedan, ej ti. Ti mali ili mala? Čekaj, pusti me da pričam priču. Ovako ćemo da vidimo. Pogledajte što imam jedan dobar sat. Ima ovaj kao starinski deo, kao oguljenu ovo... drvo, pa ima ovo cveće unutra. Nema kazaljke. Šta si rekla? Nema kazaljke. Vidi, stvarno, nema kazaljke. Ali ja mislim, ovo je baš super sat. Pa šta će nam ako ne može pokazati vreme? Pa dobro, ali gledaj, baš im pišu brojevi. Da, dobro. A, jel pišu brojevi? Da. Ali šta je onda sa tim satom? Onda opet ne možemo ga koristiti. Je li to onda super sat ili nije super sat? Ne. Pa kakvi su ovo sad izumi? Meni su rekli da su to baš neki super izumi, a u stvari nečemu ne služe. I imam jedan ovaj, kako se zove, jedan poseban lepak. To nije lepak. Pa jeste. Može da se koristi i kao lepak, a i kao jedan specijalan gel. I znači, on je napravljen tako da vi možete ovako da stavite. Ja neću. Okej. Okay. Ali da li može da vam se zalepe prsti? Ne. Ne. Pa rekli su mi da je to super jedna stvar, baš zato što je taj kao lepak i radi kao jedan gel, a radi kao lepak i onda ne može ništa da se zalepi. Zar to nije najbolja stvar? Ne. Ako treba da zalepimo neke papire, šta ćemo da radimo? Moramo da uzmemo neki drugi lepak. E sad, hoću da vam pričam... jednu priču. O, pa to je magical, ali šta da radimo kad neće da radi? I desilo se pre mnogo, mnogo godina da je u Americi živo jedan čovek. On je bio naučnik, hemičar, inženjer, ne znam više ni šta je bio, ali radio je kao čovek koji izmišlja stvari. U jednoj velikoj firmi, u jednoj velikoj laboratoriji gde je bilo puno različitih ljudi koji su koristili razne... Šta beše koristim u laboratoriji? Bočice. Bočice. Zna neko kako se te bočice baš zovu? Epruvete. Bravo, epruvete. I izmišljali su svakakve stvari koje ljudi mogu da koriste kada žive svoj život u kući, na poslu i tako dalje. Jednoga dana, ovaj čovek koji se zvao doktor, kako se zvao, beže? Znam. Spencer Silver. Spencer Silver. Je izmislio lepak koji je sličan ovom našem gelu, lepku, nije mogu da lepi ništa. I on je probao da zalepi dva papirića i onda je uzo lepak, namazo, zalepio i pff, pff,
papirić i zupali. On uzme nešto drugo da zalepi dva, možda mala drveta i puf, i drvca se raspada. Sve što je pokušao da zalepi, sve je palo i raspalo se. I taj lepak ništa nije dobro držao i lepio. Međutim, doktor Silver je mislio da taj lepak može da se iskoristi za nešto. A njegovi drugari i kolege tu u laboratoriji su počeli se smeju. Ko može da koristi lepak za bilo šta ako ne može da se zalepi? I zamislite, svi su mu se smejali, ali on je verovao da taj lepak može da za nešto posluži. On je to pričao svakom čoveku, kolegi, šefu, svima koje je vidio. On je pričao o tom lepku koji je izmislio, koji uopšte ne može ništa da zalepi. I kaže, ja verujem da je to neki poseban lepak, samo mi još ne znamo čemu on služi. Međutim, kome god je on rekao za taj lepak, svi su rekli, ma daj, to je neka glupost. Nemoj da gubiš vreme na tako nečemu. Međutim, u toj laboratoriji je radio još jedan čovek. Njegovo ime je Art Fry. Art Fry. Jest. I osim što je on radio kao naučnik, kao istraživač i izumitelj, on je voleo da ide u svoju crkvu. I tamo je voleo da peva. I vrlo često bi uzeo on svoju pesmaricu i onda bi pevao. I voleo je da stavi ovako papirić tamo gdje su mu bile omiljene pesme. Međutim, kada bi okretao ovako da nađe drugu pesmu, jedan papir bi mu puf pao. Pa bi on zamislio, jao, gdje sam stavio sada? Pa bi uzeo drugu, pa bi mu ispao papir, pa on bi se pogubio. I onda bi rekao, čoveče, kada bismo samo mogli da izmislimo, na primjer, neke magnetiće ili nešto što bi tu moglo da mi se stavi u moju pesmericu i da mi nikad ne ispane i da uvek znam gdje su mi moje pesme kada pevam. I onda, jednog dana, mu je se upalila lampica. Nešto mu je sinula mu jedna ideja. I on je rekao, pa ja imam kolegu doktora Silvera i on je izmislio lepak koji ničemu ne služi. I onda je rekao, jedva čekam ponedeljak da idem u moju laboratoriju i da isprobamo nešto. Šta ako bismo taj lepak namazali na papir? I onda bismo taj papir zalepili u moju knjigu gdje su mi pesmice i kada mi više ne treba, a ja samo odlepim taj papirić sa tim nekim slabim lepkom i onda bi to bilo super, zar ne? I onda se rodio ovaj izum. Da li smo nekad vidjeli ovo? Kako se zove ovo? Papir koji se lepi, ali može i da se odlepi. Papir koji se zalepi, ali može i da se odlepi. Koga ćemo da zalepimo opet? I tebe. Ajmo i tebe. Evo i tebe. Evo i ovog mog druga ovdje pozadi. Bravo. Sve sam vas zalepio. Sam vas zalepio. I tebe opet. Važi, čekaj. Čoveče, svi volite da budete zalepljeni. Jel da? Da. Ti nećeš. Ali, šta se dešava? Papir može lako da se odlepi. I odjednom su svi počeli da koriste ove papiriće koji se zovu post-it. Možemo da ih zabeležimo, da ih napišemo i kad nam više nisu potrebni, samo ih odlepimo. Da li vaši mame i tate nekad koriste ove papiriće? Gdje ih normalno zalepite? Pored krebeta kao podsjetnik. Nekad ih zalepim u knjigu. Ja nekad volim da ih zalepim na frižider, jer to je mjesto gdje ja najviše volim da prođem u kuhinji. Ali dobro, to je neka druga priča. U svakom slučaju, prošlo je puno vremena od kada je doktor Silver, nemamo više ništa unutra. Doktor Silver izmislio lepak, i on je verovao u taj lepak i mislio da taj lepak može da se iskoristi za nešto i nikomu nije verovao.
sam lepa, to ga čuvaj. Dobro, ti ga čuvaj. E, tako je i sa nama. Nekada u životu ljudi će nam reći da možda nismo dobri. Da možda nešto ne znamo. Ili da nikad od nas ništa neće biti. Ja sam imao neke drugare kada sam bio kao vi, koji nisu baš imali neke dobre ocjene. I dešavalo im se da im učiteljica kaže nikad od tebe neće biti ništa. A zamislite, sad ti neki moji drugari su porasli, imaju, ne znam, neke drugare koji su vjerovali u njih. I koji su vjerovali da ti moji drugari mogu da postignu puno u životu. Da mogu da izmisle nešto, da mogu da naprave nešto. Ili da imaju neku dobru firmu gdje mogu da zaposle puno ljudi. I ti ljudi su postali jako dobri, jako poznati. Upravo zašto... Ali, važi. Ali, upravo zbog toga što je neko vjerovao da oni vrede. Ja vjerujem da vaši mama i tata, bake i deke, vaše učiteljice i učitelji vjeruju da vi možete da postignete puno. Ali je najvažnije da i vi vjerujete. Zato što ste jako pametni drugari, zato što ste super da možete. Vidite kako ste odmah ukapirali da ovi izumi nisu baš neki posebni izumi. Ali kada bismo im pomogli, kada bismo pronašli srce za olovku ili kada bismo pronašli kazaljke, ovaj sat bi bio super. U svakom slučaju, svima nam je potrebno da imamo neke ljude koji će vjerovati u nas i u našem životu, nam pomagati da budemo još bolji nego što jesmo. I zato, ne samo što nama potrebno... Hoće da ti pokazam jedan trik. Kad ovdje stavi taj papir u taj lepak, on se lako skine. Da. I ne samo što su nama potrebni drugari i ljudi koji će nas voleti i koji će misliti da mi možemo puno da postignemo u životu, već možemo i mi da budemo takvi drugari i da pomažemo ljudima da pronađu ono u čemu su najbolji i da zaista postignu puno u onome što rade i kako žive.